Kakav savjet tu Rodoljub može da vam da? Spoljni efekti, migavci, jeftin oček kolega. Jedno veče neko reče, niko nema ništa preče nego što je dom, trči dom u svom. Ako nekad budeš igrao, igraćeš u građanstvu. Vasiću, vi niste normalni. Sad zaista možemo reći da su otpisani. Treba vam budala, jel tako? Vas da ne primeti da ga pratimo. Jel ide? Ide. A jel ide u rikverc? Ide. Znaš ti šta je to Zugštogovani Bleibiger? Ti baš moraš sve da znaš. Jedan vozi, drugi praznik idu. Beli konj sa dugom grivom, to je sigurno dobar znak. Strašno si me razočarao, stvarno mi je strašno. Pa 3 godine mi to govoriš. Samo se opusti. Da ja kažem Mikiju. Ako bilo šta primetim, ispašću glup. Poručili su Krstić. Pozdi, Viško! Soko zove orla prijem. Orao pao. Ko je Strovan opet tamo? Radislave, preterano sereš. Dobro večer. Odlično, bre! Milice, dolazi ti muž. Duško Dugouško, padajući zec i jao.